Praznična tuga. Dalila Dragović i Filip Car sedeli su za crnim stolom i ručali, a onda je i on upitao da li je dobila poziv od Jovane Tomić Matore da ruča s njom. Matora te nije ništa pitala? Pitao je Filip. Samo je rekla, ko kaže da nema 1. maja za moje drugare. Nije mi se vratila uopšte, ali nema veze, rekla je Dalila. Valjda ako gotive ovoga i misle da je dobro, treba da mu kažu hvala Bogu zbog problema. Nemoj ni da mi pričaš, samo ću da se iznerviram ako mi neko nešto pogrešno dobaci. To nije zbog tebe, to je zbog mene, dodaje Filip. Ma dobro, znaš kad me i ne interesuje, istakle Dragojevićka. Ajde da sedi njih troje četvoro, koji su stvarno prijatelji, nastavio Filip.